izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Lele, majka, malo mučkaš, dobro. A ja ću da dodam kondenzovano mleko. Ovo se sve lepo uprkalo. A meso? A čekaj, žena. Da, izvinite, ova. Izvinite, dodajem malinice, jer ti jesi jedna malinica. Predivno si, mnogo ti hvala. Kako bih voljela da mogu da uđem u redno. Ja ću se opredeliti za mrsnu varijantu. Fenomenalno. Veliki pozdrav. Sve. Neka ti je slatko. Subota i nedelja u 12.35. Samo na Blic televiziji.